Najmanje je M, ali i M je veliki. Pa da. Ne, ovako ne. Malo. Ne, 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 ne. Najveći plan što trebamo napraviti, onaj tamo sjeverni, znači sjeverozapadni dio Bajera, je dosta strm, ali tamo ima najviše smeća. Ko je rekao da će meni biti E, može Brisava! Evo sam zaključao uzorak, a dobro je da nisam veliki. Da? Tata, pa ja sam trebao pojeti. Ovi jedan. Vratim tu, evo. Tata, možemo uzeti kuku. Čekaj. To je ostatak od kupeta. A vi niste neki svoj bale? Bili smo kada bili smo izbori sa nas stari u mjesecu. Ovo je tebe kusto. Jesika fotografija. Sve ostavljaj tu, uz ruku. To ćemo poslije pokupiti sa kolicima i zetvom. Sad ja bacam. Jok. Da se ne bi sudari. Evo, svaki četvrti nek nosim reču. Tamo bacimo pored i onda će malo puta tamo pa ćemo uhvatiti. Baci, baci. Razmišljanje pametnog. O, potopili smo je. Da. U ruci. Bila mi je se rodila čega.